Ajmo narode, idemo pucat graha. Idemo se urokat. Dobro svet i vama koji jedete i gledate. Znaš šta će, jes? Jel' prvog špeka. Ama nemoj. Mm-hmm. Znači špek dolazi na red prvi, a? Prvo će njega jest, pa će onda jest... Štipu se vaci. Sam ti vatat. Nigdje ja ne žurim. Ja ne volim vruće, ja volim da sola. E, možda, ja nisam biberio, možda malo bibera ću nam doniti, jer ja nisam tijel zbog djeteta, ali mali je zaspao, pa će on kasnije naš, a mi možemo svaku sebi. Molio se, Alberto. Vjerojevani vruće, ovo nije mi za dug srce, ovo je... Ovo je više sad za kratki rukav. Ajde ti me reci, gdje je to vrijeme normalno? Juče judu u kaputu i kapi. Danas te vruće dug srce. Danas su oni javili 27. Da će biti u toku dana. E, ne znam, ovaj, ima samo ovo bibera, ovo more nama biti. Imaš ti bibera, ne, nije da nema. Ima bibera bijelog. A dobro, ali ovaj nije... Evo, vi se bubacite koliko hoćete, ko... Doneste mi ranjen bibera, ko nemoj, ne, dosta je. Ne, meni ne treba. Meni ne treba. Ja nisam ti ubacivati u graj, jer od kobasice naš pustila je. Baš da ispravam kobasicu. Toliko, Alberte, toliko se raduje zeleni salat. Da, bojala sam se da je malo vruće nego u srce. Viš šta ja volim? Ja volim ovoga sirćeta od salate ubaciti u buku. Nisam ga snula s kim tu majicu, kada nešto me strao, bol te da će iskapiti gdje te uči majicu. Baš je kobasica za gra, dobro. Rekao sam, to ona je za gra odlična. Znaš kako, kad se umori, on dođe meni. Kad vidiš, Miller se umorio, da ga uzmem, da ga nosimo. No, jel? Nemaš vjerovat. Ti znaš da ovo neće da se nosi. Jel, kad mu dodije, to vidiš oči. Dodije samo. Gdje će ja posla? Stalo mi je u parku kod tulipana. Već me Mirjana slika. A jel vas slika? Gdje je baba? Jesam. Ona već je Arnoa, gleda ovako, gleda u nju, gleda, kaže. Može se slikat, ajde, osmijeh, osmijeh, a on gleda... To, žena mu viče, jel? Gdje ja nama stavim salatu, ovdje se mi bolje vidimo. Dobro se rekao. Jer ona mi je velika i zaklonila mi je puno vama. Doviš. Vi kad budete tijeli, oljuta kobasica. Kad je u grau, ljuta je. Onako ljuta, ona ljuta bi je draha. Od mene bolje kobasica kad je malo pikante. Bar moj ukus. Meni ovo ni treba soli, ni treba vibera, meni je... Ništa ja nisam začinjao, sve od suhog mesa. Ti si vidio? Ništa ja nisam ubacio sačinu. Svi ti ovaj, kad se prave čorbuci, ovaj, bio krompir na paru, ma bio kak? Da, bilo šta, radi se, to se ne smije, ovaj, stavit ću ovako. Ništa ja nisam htio, jer onaj... Ne smiješ ništa stavljat od začina dok god ne bude već kuhano. I tek onda dok ti ne vidiš kako će to proći. Ne, ma kak? Da to toliko pusti. Baš me interesuje kakvi će vam biti gra. Gra meni odlično. Iako je gra bolji kad ostoji pa sati ili sutra dan. Dobar. Val. Ivana se dobro neska do je kuća, ne voli gra. Volim, ja ne znam je li ima iko da ne voli gra. Ima, da, no, ima. Ti se sjećaš onaj, gdje smo mi stanovali, onaj čiča Marko. Da. On svoj osnovi kaže, šta ćemo danas kuvat, kaže on joj. On je njega pita, kaže on joj, hoćemo gra. Hajde, sutra dan opet, šta ćemo zastra? Pa kao ćemo opet gra? Pa ne mogu, kaže tata, svaki dan gra. A on toliko volio gra, on bi mogao svaki dan. Evo, to bio stariji čovjek, pa onaj... Stariji čovjek, naš. On možda sam sebi nije znao skuvat, pa mu je naš. Kad imao priliku da mu neko skuva, onda mu je bilo ovaj... Hvalit će mesara koji radi ovaj špek. Jel dobra u grav? Dvoje i po sata se kuo gra. Tako i treba. Ali ja mislim da se dobro raskuo sada, jel? Graja, Albert je jedina ako je toliko mlad, onda može se sati. Dvoje i po. Pa i nemaš pretislanac u pogledu što ne kuoš? Nemoj, molim te, mene ti pretislan, on se isplašuje što na rodinu piše. Baci ga. Što s mene tiče, možeš ga baciti. I mene. Sam nad se vraga s njime. To je bez vizika. Nisam znao da je to toliko zajebano.
mi s tim ne radimo. To ti je, Jarane, moj, ko tempirana u sob da imaš, vežba. Nije to zajebano, pa ima zezad. To kad te prokuva voda, smanjiš i zatvaraš. Ja, ja. I on lagano, na laganoj vatri. Neka pala, ja neću. Ja znam ko je ti bez njega. Baš vola. Ja ovako svoj grab pogledam, pa ja njega promiješam, pa podlijem, ak traje. Jedino što je to što more napravljen iskip i po ploče, nikako drugo. Ali dosta svijeta sam čuo. Uje kobasca. Ušto kobasca žeže. Aha. Uuu. Jesi ti sam biberla dodatno grab? Ne. I je ljut grab, nije, jel? Od kobasce, rekao, nije? Meni tamo. A što žeže kobasca? Ja, cijedim kobasca, meni kobasca mora biti tako. A, ljub. Onda jedem pikanta kobasca. Jesi ti se biberio isto tako? Ne, ne, ne. Mislim što. Ništa ne solio, ne biberio. Kaži ja mir. Nešto ja gledam u Miller, rekao, idu s malom kamen, odjeli igravački dok ja ne završim. A, neću, neću, kaže. Još se on nije usavršio da ne mere da mu što će. Ma ja bi uvatio vodno za nešto, plakao bi. A što bi ga vodio, onda će plakat. E, dobra mi je graščina. Baš ja kajem ljudima kad sam snimao ovaj video gdje sam pravio, ja više volim, na primjer, ovako, onaj, uz kraj jest luk, kiseli, paprika i kraj, ali imao sam evo u glavicu salate pa za potrošnje, ali... I eto, Dima, ona ima još jedna. Jo, nekako je se kuplo i nisi jela salata. Jel da? Sutra ću, znaš šta? Znaš šta se treba rekao si li novo? Uvijek točno zna koji će salat. Nakupeš svega i onda ona ostane... A gdje mi reci, ona, je li valja salata, je li blaga, jel da? Odlično. Zelena salata ti štima uza sve. Ja ništa u zadnje vrijeme volim zelenu. A Albert nešto ne volim, imam to mrsko čisto zelenu salatu. Babiš, nema luđe salate. Ja je volim najviše. A volim ja zelene, ali ben men da sam kod kući na tržnicu da odim kup tome salate. Ovaj... Salate najviše volim luk, rastavac, onako, ovaj... Paradajz je pokajmačiš i to je to. To je dobro. Dobra salata. Prava domaća graščina, jel? Dobar, odličan gra. Odličan, stvarno je dobar. Ne znamo kako. Ima materijala unutra naš i onda... Ma ima povrća, lopo, zato i je dobro. Što ona je rekao, ne pravi se pita od... Možeš praviti, ali se ne mere jesti. A ja. Dobar, dobar. Taman će Ivana doći kuć gladna. Blagoslov će ga. Špek je odličan. Ili ima podne? Nema još, jel? Samo u telefonu mislim. Ajde. Jel moš? Ovaj. Ima svijeta šeta puno. Jako puno. Lijepo vrijeme izmamla, narod. Joj, znaš koliko svijeta. Ljudi, izašli. Pogotovo s djecom, znaš. Iđu ja danas, ja nam je mali. Tako je ovako vrijeme lijepo onda, evo. Ja, ja. I veliš Mirko zadovoljan sa klupom, a? Dobro je, dobra klupa. Baš je dobro. Ja obožavam slaninu. Slaninu sam ubacio kad igra. Ma znaš zašto? Zato što to nije polusuha, to je baš suha slanina za jest, jel? Da. I ovaj, njoj dugo treba. Isto sam ubacio kad igra. I ona je se 2,5 sata kuvala. A dobro. Ispričam. Hajde, opleti vam sa Rajom. Da se me kolekica, da odemo popodne, kaže, na kavu, brat. Lijepo vrijeme. Ma, sad je lijepo vrijeme, mušić. Rekao da ti pravo kažem, rekao, nešto imam nekog čišćenja, kaže, najde, četiri mušće se. No, dobro ti je rekao. Pa ne vesel, tići.
ja danas moram okreći to, lijepo, jer ima ošteti, vidio sam, znaš, ono kad se prolazi ovo, ono, malo se ošteti crno, i stolce lijepo izniti, sto izbrisat, i znaš šta sam danas mi izbacio na telefon? Prije 2 godine, na isti dan smo iznijeli sto i stolce. To je bilo kad smo useli ovdje u stan. Da. A gledam u parkutu i pa oni prolaze. A meni izbacio, prošle godine smo bili na današnji dan u Porta Nove. Stvarno? Prošle godine. Ja. A ja? Zato što smo bili. Pa išli smo mi malo u krštenje imali. A ja? Pa to je. Znači da Uskrs bio slično kao i ove godine, malo kasnije. 9. Jel? Malo kasnije, eto. Ako nije 8. Mama, ili 9. 8. ili 9. prošle godine. Mali se na Uskrsnu nedlju krstio, to znam. Ma čem da Ivana reče 9. E daj mi slavate. A interesantno. Ja se krstio na Božić, a mali na Uskrs. Bojio sam se ovaj bijeli gravac, sad dobro raskuvat, ali dobro raskuje se. Znaš kako, u Kauflandu... Sad ćemo svi se trkati, no sad vremenu račište ima. More. Naš. Moš. No, kao perim slučaj, dok ovu dok ono... Ja ću u kuhinju ostati. Onda stignemo malo ljed morate. Pa, sad. Dobar ti gra. Oberte, nije šato na balkon dok sunce, mogu, da možeš kaj grije. Pa ne meni umira na... Ne možeš izaći. Ne možeš izaći, toliko je vruće, tek poslije kad zaladni. Vićemo polako. Kad utri to pođem, nisam okasnije. Ma kako to je? U četetak kreniš. Dobar ti je gra. Ja ti kažem, sreti to, završi kuhnju tamo, nema u tebe ništa, sve oprati, samo ovo staviš mašini i gotovo. I možeš malo i odmoriti. Pa da? Dobar je gra s kobascom. Je. To je dobra stvar. To je odlično. A... Oni debeli kobasce nisu ovako ljuto, čini se su tanje ljuće, jel? Ne znam. Meni se čini sad, ne znam. Smrznuto je inako ubaci u gra. Ja ubaci smrznuto, ne smeta. Pa da nešto smrzava da baciš. Ajde, sam budala. Sjećaš, pukneš unutra i sve, sve i sam i povrće i luk, sve rokne odjedno. Sve živo. Baš je ukusan krah, jel? Pa imaš ti ovaj restoran brze hrane, ovih hamburgeri. To ti je sve smrznuto. Prije napravi to i smrznuto. I samo pa on to je tanje. Što misliš da je prišao? I on nije da njega vadi i odmrzava. On njega peče. Poješće, Albert, još jedan tanjir pa nek. Direk ga na grill i peče ga. Ivana, imaš, nemoš ni pojesti. Je ovaj grah kupit kod Turskoj radnje? Turskoj radnje. Je. Ali imaš ovoga za kupiti u Kauflandu, bude i... Ali nema, juče ja bio i nema ovo. Dobro, nije bilo juče, ali ima... Baš gdje piše... Za badnje sam bolje kupio u Kauflandu, već u Turskoj radnje. Baš gdje piše, nema ga. A moraš dugo, evo i ovaj, 2,5 sata. Na 5 sekundi. I opet se nije raspalo grašice. Ma je, raskuo se na ovoj priječan. Je, ali ostalo je čitav, a ona ako je grah, mua, on se raspane. Ma dobro, i ovaj nigdje ne osjetiš pod zubom da je ostalo tvrda. Nije, skuo je se on, ovo je taman. Taman. Dobar je on. Jer ima i kaufan, to te tamo odijelo gdje... Znaš, ima ljudi vole ubacu unutra kaj makav u gre, kad jede. Da, moj pokojni čača voli isto. Au. Ja, nije da ne mogu. Nešto mi to onako, ima ljudi koji pokajmače sarmu kad jedu. I to ga ima. To sam čula. Ja volim maune kad jedim. Ja recimo volim ubaciti vode od salate. To ubacu.
Pobaći sam. Kad smo bili juče u turskoj radnji, ali imaju makune. Ma nije ni gledalo. Nisam nije gledalo, da. Daj kaži skuvat, jedno ima kovasice. Hoće. Ali jedan dan kad spadne na pamet. Ti to znaš, dobro. A meni pa do... Idući vikend. Ja, meni pa dobro došao Ivana Kula povrće. Ja, a znaš zašto na Kula? Ba znam, da ne, ono, da ne propada ima... Ja, kaj... bilo ga nešto, Bože, nakupio se. Ajde napravi ti maune. Ivana uvijek viče da ona ne voli maune. A napravi onako što ti praviš. On nisam sutra kod kuće. Ne voli, ona pravila ona jednom. Ivana kaže, ja to mogu jest, ali nije neki ljupte. Ali vjerao šak jedi, malo nešto ne. Ja sutra nisam kod kuće. Mm. I puknit će ovaj grad danas. Znaš što sam uča? Već sljedeći vikend možeš ti iz kod kuće. Može. Ali najbolje su one žute olovke. Ja to nisam vidio uče, nisam. Da ja tebi kažem koja je najbolja mako nego ranije. Meni žute isto nisu loše. Nisu loše, ali to je mater za boranije. Kad kažeš mako na to je boranije. Stvarno? To si mako nebora. Ali nema boranije. Jel možda... One pljasnaste zelene isto, jel? Ja, ima jedno bordo ono kao... Bordo ima. Na, na, kak isto, zna, na. Ja sjećam jednom, ma ja bio, moj klinac, možda 15 godina. Djed je bio iza naše kuće na sladio mauna. To je bilo mauna čudo jedno. Sjećam se. I on je to išao uveče poljavu, kad ono dobro zaladne, znaš. Napravio neku šemu, neku kanalicu i pusti šlauf i znaš da. I ona ide voda. Ja bio dijete, ja sjećam, 15 godina. Ja nama napravio kiflice. I djed sjedio iza kuće. I ja nama iznad ovako neka tacna. Bili baba i djed, ja iznio kiflica i jel, a on baš poljevo maune. Dobro bilo, pa ja bio. Makune su meni odmah. Znaš šta je kod nje? One se moraju stalno brati. Ne smije ostati. A ako stano ne konac ne valja, ako stari... Ne valja. Ako su likave ne valja. Kod kuće, na primjer, da odem na tržnicu, sam bi našao dobri makune. Ma tam možeš naći. A ima sigurno i turskoj rani. A u, pogotovo na osječkoj tržnici možeš naći sve. Imaju obrti i Turci, oni imaju jako, oni imaju povrće što nema niko. Mm. A znaš što je Ivana kaže, što u njoj mater radi? Ovako ako ostane krah, na primjer, ona sutra njega podgrije i ponovo napravi zaopršku i još jednom zaopršku stavi. To ona priprži ga kao. I to kao bude dobro što ja znam. Nisam nikad probao tako, ali kao što bude dosta dobro. Ja da ti iskreno kažem, ja dugo kuham grah, da uopće ne zapršavam. A jebi ga, ne mogu pričati. Dobar je ovako zapravo. Kad joj ubacim u njega sve što ide i ovoga, i ona dobije svoju gustoću od tog povrća. Ako ubaciš krompira, i što je tam mirako? Ne, ja kažem, ja godinama nisam zapravo. Ako zapravo. Je dobar gra, i on ubaciš mrkve i svega tog povrća i... Ne, ali ovo je pravi original, jebi ti toga. Je ovo, ne gora. Ovo je Mirko original. Jesi ti stavio bibera? Ne. Samo od kobasice, ništa, ja nisam grama metno ništa od začina. I znaš ti jedino što... U čemu ti osjećiš da ti je u to? U gram? Što je? Malo je, osjetiš od kobasice. Osjeti se od kobasice? Malo, malo, ali nije, meni najbolje. Znaš šta sam jedino, ubacu kaščicu šećera. Eto, to je šećera, ništa to, drugo. To je dobro. I to na samom početku. U drugo, ništa od začina bacivo nisam. To je dobro. Sam koliko je meni se poslao. Ne malo salate. Što da bi si još malo veselanio? Salate mi je? Ne, ali sačka žena, sam ti polako, ne moraš. Ne, ali tebe ne registrirao. Nije on njega slanina. A? Nisam slanita. Znam je da nisi, nisam, ne vreću, nije veselo, nema vremena. Ljudi, vi jedete kobasice, jer će slanina. Jedba, šta to da ćeš? Pa jedi šta god ćeš, koši kobasice i slanina. Kad se jedi, meni to je. Meni je grad dobar. Evo, miroš salate još, ako... Ne, salate niću, još... Ajde, sam stavio. Aj sad reci, samo mi je rekao da odem polji grasku, on se odmah idu u stjan potrudi još bolje napraviti. Tako ga moraš, naš, malo potpirit. Moraš ga malo potpirit. Jes vidjela mi još. Reci, Miro, bome još vakav misku. Još mi je vakav misku. E, tako. Jes čuo? Koliko te platio da to rekaš? Pa nema šta, haha. Moj ti. Eto, ja, meni daj kobasice kako hoćeš i daj mi dobro slanu, jer dobro slanu jesam. A kobasice, ja u godine pojedem evo uvijek i kod mod. Nisam.
Ja ću prije uzeti, to mi je najobičniji salamištrma. Juče, kaže Ana, skupio nam za doček one paprike i mortadele. Ni ti ima reko s paprikom, ni mortadele. A ja one ne volim. Kaže, to skupo ovo. Pa reko, nema. Jednostavno nije bilo. Alo? Znači, dobrat se. Reko, ali ima putne? Ne znam, dotko, nemam za sam auto. Ne vjerujem. Ne vjerujem da ima. Jel moraš znat koliko je sati ovo? Pogledat će naš... Nema sigurno koliko metra. Nije još. Može, bez brige jeste. Ajde, vidimo. Koliko je sati? 11.15. Pa tako i ja mislim, možda pola 12 od glavi. Ajmo recimo reći 15 do 12. Ja kajem pola 12, ajde imamo ko je najbliži. Koliko si ti rekla? 11.15. 11.21. Noć najbliže ona. Bome, rano mi jedemo, dobri smo. Stignemo još jednom ogladniti. Komutno, jel? Ona je rekla 11.15. Bome, što ja imam, postaje koliko je cena rad, mogi tri put već do večera sjeti. No što ti ako ležiš, jesti jednom i nijednom. Šta sam ja od jutra se uradila posle? Koliko ste njera graus pojela? Vadila sam dva put po nepunom grabelu. Kod mene tri put sam vadio, ali što rekla Mira, nije mi pun, nijedno bilo. Ne. Ja sam dva puta naga dobro napunio. Ali ja sam pojela tri komada u špeka. Tri komada, maša. A ja znam da sam jedan špek, a da sam tri kobasice ili dva, ne znam. A čini se da sam tri. Ako sam tri put... Man, Iva, ima da se najedeš ko... Jete još, mera ona ovo pojesna je puno. Prisuću ovog grava samo u manju šerpicu. Ma da ono malo stavit. Šta će me volko i da se korije ovo? Ne te reći ta šarpeska mrdosa. Ja ću pripremiti sve od ozdo sebi što mi treba. E, to da. Što mi treba da mogu okreći to, da mogu srijediti. Ja baš ovdje kad pitam, ali ti imaš švarbe? Imam. Ma to bude brz, ja znam nije što je sat mi rupu sata. A moram napraviti. Jer ako ostavim onako, ima ponegdje crno, ono fleka. A hoćemo mi izbrisati klupčice malo i pločice dole. Naš, nije to samo... Ma, samo da je ovaj balkon... Eto, tako je sto radilo i vjerovatno, a to ti ono nek ima pol metara, mislim koliko je stanara, koliko on kontaš, nije to na jednom stanu, ma toga masa se nakupi. Ali te hoće da je pol metara širi, ti bi nešto mogu kupiti na njega da staviš. Čuo sam, mislila će mijenjati ulazna vrata u zgrade i ulazna vrata u svaki stan. Baš mi jedan komšija rekao sad da li je to tako, da li nije. Znaš kako, oni ti s vremena na vrijeme nešto obnovi na tom svome i onda... Nedavno su mijenjali na podromu prozore. Ne, vidjeli smo mi kad su mijenjali. Jevo, to on je njih promijenio, niko i nije oprao. Niko ga zvonio da ga peri. On kak staje, tu slika neće oprati. Ja sam uvijek te neki dan bila u jednom stanu. A ljudi, sad možete misliti da sam ja vama uvjeličala. Ljudi su krećeli da nisu skidali zavise u stan i zavise po prskanju kreće. Ja slučajno gledam, a na što sam ja mislila? Ima ovako ko park ništa, ima neko bijelo drvo, nešto pro behara. Ja sam mislila da od tog behara nije otišao na cjetić. I ovako došla po zavise. Kaže, me pita žena šta radiš, to rekao, vjerojatno od behara. A nije, nije, kaže to, kako je se krećilo, kaže, najsa nije pazio. Mislim, ja nisam rekao ništa, kom tam se sepa, gdje će majster, valjda se zavisa, skinje buhti, jadam. Zavisa, nije skinu to, okreći to. Alo? To ti nije to, nima loke da ti to možeš raditi.
More. Samo kako će biti potrebno. Jer ono, valja kako ide, bez obzira koliko ti pasio, on ipak... Ma ima on je, što kraš, onako nekao... Ko izmarlica? E, tu. Bome sam se najao, narode. Ja, ne da sam se ljudi najao. Ali sad ovako, kad tam budu nešto rad sat vremena, i onda će malo odmoriti, onda će peglat, kad ustanem ići na kao. Bogu, hvala, kuvaru, hvala. Hvala, dragom Bogu, a i kuvaru, odličan je bio. Hrata i balkon. Mogu ti reći, odavno nisam ako dobro grajao. Ajde, možda je bati. Niste doručkovo, da te kaj je sin, šta je? Ti doručkovo nisi, zato je tebi dobar. Ja sam preznoju dok sam ga pojel. Bome joj nisam. Nisam. Ja sam jelo ono baš... Dobar je bio, stvarno. Baš sam se neo. I ja. Stvarno je bio. I evo, tamo, znači, sa 4,5 kg, 4 dobri, mora povijest. E, znaš što je neki dan jedna žena napisala u komentaru? Gledala je nas kako jedemo, a ona vjerojatno posti taj fus sad. Mm-hmm. Joj, kaže, pojela ono sve što ste jeli. Ja žao mi zbog takvih ljudi, ako neko gleda... A dobro, to ja ne mogu ja pomoći. Da, ali... Ali to je možda onda ti je uslišćana i žrtva, jer znači nisi kao iskršen. No, to je kad ja prestanem pušti, ne mogu ja cijelom svijetu sabram pušti da niko oko mene ne puši, šta ću ja? Ti za sebe, narode moj, gasni skalameriju, odoprat suđe, imamo još malo nekog posla. Vama hvala puno što smo se družili ovako skupa ovih par minuta. O ljudi, ja sam se najao, Milina. Ja, bom je, ja sam normalno, ja odmah rekli. Ljudi, svako dobro, vidimo se. Ćao, što bi ja rekla, živi i zdravi ljudi. Ćao, čao, narod. Nek vam da, i Bog da, zdravlje. I dobro je. I dobro je.